Ovo ne završeno, to sve ovako ostalo, a? Tako je ostao, tako je ostao je ovo. Ovo isto. Ovo isto. Sve, tako je ostao, nije ništa radi. Mi to ramo, to je ramo na slobete. Ostavio je i otišao. A koliko ima stanara ukupno? Pa ne stana su, ali nisu svi celje. Pa šta ovde voda se skuplja? Se skuplja sve voda, sve ide u zemlju. Nema ni odvodu, nema ništa. A šta je po projektu to trebalo da uradi? U kišnice se treba da bude ovo. To je u garažu gdje bi znao što. A ovo? U garažu? To je tamo, te. A to da je završeno? Ne završeno, evo se gdje ovo vidiš. Ne može i povada uđe, ali ste snije ulaz sve. Ovamo vlaga neka ima. Voda, sve slazi voda tu. Pa ovo trebalo da okreće, sve? A? A kad je, kad ste se useli, kad je zgrada bila kao gotova? A tu za stanove sjeti? A komu je bio nadzor? Nešić. Pa njega ćemo da tražimo. Pa i on je odgovoran. Ako je potpisao da mogu da se useljavaju. Strašno. Ovo je trebalo da uredi sve, da okreće da. I koliko vremena stoji ovako? Godinu dana. To je ulica 11. Četki te dole, gledaj šta je dole. Teo, dođi vam. Evo, ono se primjerio, smo pisali, ovo ništa nije rešio, kako si sam gara ništa. Oho, bravo. Izrođala ograda, iz ovoga se voda skuplja. Evo ti ograd, pogledaj sam. Страшно.